Svo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira. Ja bio sam ti prediga, do cilja stres pa ne biraš. Nisam još ti rešio to, evo sad ću ti pustim koliko imam tu još da ti pustim, verujem oko 500-600. Ostatak ćemo pustimo sutra, ali ako nije problem. Ajde, sad ću odmah to ti rešim, izvini. Večerao sam, bio sam baš gladan i sad sam opet nazad tu. Sad ću to odmah ti rešim, video sam, poslao si mi link. Da. Pričamo kasnije. Kasnije spavam, brate. A sutra? A kad se ti probudio? Ja kad se budim. Kad si se probudio danas? Oko 11. Ti si spavao, ja sam ustao u 6. Ja spavam kasnije, čujemo se sutra, brate. Hvala. Pa kako ustaneš ujutro? Pa ne znam, ne mogu da spavam duže od ono. Rano legnem, znaš, prispavam mi se ono 10-11 i probudim se oko 6, brat, 7. A šta ti sad trebaš da radiš da bi ti meni poslao kapu? Pa treba da ti sredim TikTok followere da imaš 1000. Platim. Pa koliko ti možeš danas da mi središ? Ja sam mislio da ću danas live, pa možeš. Pa vidi, znaš šta je problem? Problem je u tome što ja mogu odmah da ti pustim 1000, ali to su ovi spori i neće ti odmah krenuti. Ili mogu da ti pustim 500, to su ovi brži, oni su skuplji, pa svakako isto ti se vata, bitno je da ćeš, tačnije da ću ti srediti TikTok. Ju, mačka. Pa može ti 500. Evo sad sam uzao tvoj link profila. Sad ću odmah da ti pustim, budi na vezi, sad ću odmah da krene da ti stiže, znaš? Da. Čekaj malo. Ju, si čuo? Mačka. Cicko. Počeo da priča. Od one mrtve tišine. Jesi, vidio što sam se šatirao? Šta si? Šatirao sam pramenove. Šatirao si pramenove? Da. Pa šta si ti šakira? Pedro. Šta si rekao, Pedro? A... tražim ti followere. Ko će da dođe da ga platim da followa? Evo, našao sam neki instant. Čujem, koliko mi je ostalo na računu? Pa nemam puno, malo pre sam pustio jednom bratu i opet sam pustio. Evo, poslao sam ti. Ajde, budi tu na vezi da vidimo da li će ti stigne. Ajde. Ajde. Evo, pustio. Sad treba, ne znam, minut, dva, tri, pet. Koliko si pustio? Dovoljno. Sad će ti da mi kažeš koliko stiže. Brzo to, pošto piše da stiže ono u roku od sat vremena, stiže, znači odmah. To je samo tako, ono, napisano. Ju, ovo svetlo. Ubija. Gdje je ubio? Vraćamo se nakon brzih reklama. 2 minuta.
E, ali možda mi pošalješ screenshot koliko imaš pratilaca sad, a koliko ćeš imati kad ti ovo stigne. Da. E, a ćeš ti meni nešto pomogneš? Da odeš na YouTube i da mi lajkuš video. Makar što mogu. Makar što... Ima obaveštenje, a? Ovo, kako povećati YouTube, watch time? Devet pratioca su ti stigli. Odlično, čekamo da još. Još pet. Pa dobro, znači stiže sada, a? Slikaj mi te pratioce što su stigli tamo da namestim YouTube video. Neću pokazati kako ti da instaliram. Aj, pošalji sliku sad koliko imaš screenshot i koliko ćeš kasnije imati, može? Tamo da prikažem u videu. Pošto sam ti screenshot, 70 sam imao. Dobro. Evo, sad ću da ti pokažem kako mi stiže. Ajde. Lele, majko, ajde, vidimo. Ima da me bole prsti. Evo sad, ovdje piši imaš 70. 70. Meni piše da imaš 70, koliko si imao? A sad ti poslati što još sad koliko imam. Ajde. Krila, ne to. Čekaj. Krila pojem hranu od macu. No, hranu. Evo sad ti poslati koliko imam sad. Ajde. Vidi se neke žene te zapratila. Ovo šapica nade kao da kopa naftu. Dobar je! Molim. Uej, imaš! Rasteš! Tako da ne mora. Ja njima moram da uzvraćam, a? Aaaa, ne moraš. Pa ne moraš da uzvratiš to, pusti samo nek oni tebe prati.